Kome pozdravlja još? Ermina, Ana Spasović, od srca hvala. Tijana Ajpo, vidjet ćemo neke kupače kad izađem. Treba će mi za malu. Samo što nije malo. Da znaš da mi pošalješ jedno dva kupača, Bože zdravlja, za ovu lijepu djevojku ovdje. Dobro, ustani. Da vidim na što sam. Ajde, ako ćeš ustati. Evo, ustani. Da vidim ko je visoči. Da vidim ko je sad, ja malo. Ja sam visoči. A šta si radila od tih promjena ovaj, to sve? Nisam ništa. Ja sam imala najsavršenijeg momka u životu svom kojeg niko nikad neće imati. Kada? Marinka. Eto, to je muškarac kojeg, znači, ne možeš naći više nikad u životu. Ja se slažem, nikad. Što je bogat, ali ne znam kakav je. Pa evo ti koliko je Iva plakala za njim, zato što je bio tako. Slažem se, slažem što je bogat. Ne, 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 šta nećemo? Jesi rekla da nećemo biti bliži i to? Pa kako misliš bliski, evo i sad smo bliski, evo dođu. Tu bliski smo, prijatelji smo. I šta si ti promijenila? Pa, se ništa promijenila, u svojoj glavi nešto mi je. Kakav bi on trebao u stvari biti kurvar i sve to? I kakav bi on... Ja mu žele da je on... Pa zato... Ne! Nije, kunem ti se! A ja ću železiti... Pa nije, nije... Kunem ti se! Čuvaj. Sve je najbolje, ako ti šta treba zovim. Važi. Važi? Važi. Ajde, budi dobro. Oj, Bože, dragi, Bože, dragi, Bože, dragi, Bože. Kako na mene folira organski bod. Je li to istina? Jest. Koja je ovo? A joj, Gara, ti si mašina, kunem se. A ja tebe da nisam upoznao ovom realitiju, ja ne bi znao stvarno šta je ozbiljan bezobrazu. Piši ovdje šest puta, Marabice. Bolje da imaš, a ti kaže... Taj bona mani me da pišem šest puta, pa ne seremo dnevno pet puta. Ali potrošaš za to Boga za tri tjedna. Mogu ti ne lupetaj. Ajde. A oće kaže da se rastavi od mene. Oće kaže da prestane druženje sa mnom. E, zamisli to što ona kaže. To si ti rekao. Baba ćemo večeras. Ne možemo tako naglo. Možda bude to da brani, šta li ti tako? Ne, ne, ne možemo naglo prestati, pa vas evo. To je bio šok za mene. Ona bije, ali ne može, brate. Šta? Kažu, danas hoće da se rastavi sa mnom. To je početnik rastavljenja. Na primjer, ja se nekad osjećam kao pas neki. On mene zove, aj dođi, pa ajde idi tamo. Da, da. Kao pas. Da to vam onda radi. Umeo to Janjuš. Pa ne samo Janjuš, umeo to Zola da radi. Dođi. To je Zola radi. Aj sad tamo. Znaš, mene to sve pogađa. Iako ja u tim momentima ne davam do znanja, naprijed da meni to smeta. Prijavi kad me zovne. Treba samo hi hi ha ha da pričaš. Ali mene i tekako kad ja razmišljam, to pogodi. Ja sam bio sa 300 žena dok sam bio sa ženom. Ali nikad je nisam ostavio, niti bi ostavio. Razlika je, on je mene ostavio, ne ja njega. A vaše greške su obe. Vi imate obe greške. To što je on tebe ostavio ne mora da ti daje... ne moraš da imaš pravo da ga pljuješ. Samo hoću da vam kažem da ste bolesni. I ti i muž. Ja. Ne samo ti i muž. Pa možda je bolesnija tvoja žena. Nije bolesnija. Ja. Pa naravno. Zašto? Pa eto tako. Ne, nikad nije mogao izdržati. Da sutra ode na posao, da mene ne čuje, nije mogao izdržati. To znači da te čovjek voli. Da me volio. Pa šta se dereš? Volio. Pa to kažem. Da me voli i ne bi me ostavio. Ne mora da znači. Dobro. Šta ti meni radiš? Namjerno si mi napravio sad svađu tamo sa Janjušem. Izađi mi odavde, ajde, ti si bolesna lažov. Razumeš? Ti si bolesan lažov. Ti si bolesna lažov. Ti stoko lažov. Ali zašto sam lažov? Rekla da mi ponese posteljinu. Skloni mi se s očiju. Odmah. Ti si mu dala ti nosio. Ajde, možeš k***u materinu i ti k***u on majku. Da ti... Pas mater i tebi i njemu. Ajde, mrš! Kome sam dala? Ajde, skloni prvo se od mene, ajde, mrš! Kome sam dala? Beži debilo i jedan debil muš. Kako ti znaš? A kako si ti mogla da znaš da ti on nosi to? Šta? Šta? Sad će meni da nose sve. Da vidiš, a mene boli k***. A
Meni će sada, ja nosim sad sa sviđom. Ali bolje li mi, nije mi samo on nosio. Slušaj, joj, ajde bijaži, ne mogu da te gledam. Ajde, skloni mi se odmah istog trenutka. Kome? Ide mu daj za ti, on nosi od mene da provocira tu, jel? Kome, kome? Prije se, Niko, ne možeš nije... Ajde, beži tam, ajde, skloni mi se s očiju, lepo sam te zamolio i tebe i njega. Ti si toliko... Ja, moguće da si ime ne... A nije to moguće, to je tako. Da si svađaš sa mnom, vrati. Ja se ne svađam. Pa svađaš se. Ma ne svađam se, izađi mi. Pi, od... Bre, tam, ajde. Jesi sad pričao? Ti materina, bre, bez obraza. Jesi sad pričao sa njim normalno? Ti meni nisi ni djevojka, ni žena, ni bilo ko. Ali nisam, ali zašto me napadaš sad i predsjednika? Ja tebe napadam, bre. Da. Nosite su materinu i ti on, jel ti jasno to sad? Da li ti je to jasno? Ti nisi normalno. Da li ti je to jasno? Jel moguće? Jel moguće? Što sam ja znala da će on tebe provocirati? Kako sti budaleti? Zašto si ti takav ološ? Van ja sam ološ. Ološ ti bezobrazan si ja. Aj molim te sa tim usret naočarama mi se skloni. Neću. Eto ti, molim. Veži mi bre, metlo jedno, skloni. Molim te mi se skloni, ja sam ti objasnio za ove stvari, ovo psihopatsko ponašanje. Nije ovo psihopatsko. Ja sam te zamolio. Ja prijateljski idem tu. Da. Zamolio sam te za psihopatsko ponašanje. Napao si me na pravdi Boga. Izlazi napad. Ajde. Ajde, ajde izlazi mi napad. Ne. Izlazi mi napolje, na pravdu Boga. Ajde, izlazi mi napolje. Ajde, dođi vam, dođi. Ajde, izađi napolje. Neću. Odmah, istog trenutka. Ajde, izlazi. Ovo nije tvoje. Ajde. Neću, pa nije ni tvoje. Da me blamiraš i ti u realityu, jeb... Ti bove! Majku, ko vas dovede? Metle jedne! Metle jedne, da ste valjale, bila bi kući! Da ste valjale, nego ne valjate ni jedna! Ti si bolestan. Nisam bolestan, nego sam iskren. Tvrdaš se. Druže, pravi mi klipove, pravi mi pitanja, mi pravi s ovim degenerikom. S ovim degenerikom mi pravi i onda ne zna se ko je veći degenerik. Ti ili on, ne zna se ko je veći degenerik. Ti ćeš meni da nabijaš tu da mi praviš ljubomorne scene što se ja sprdam, a ti kao... Ali ko ti pravi scene radi? Skloni mi se, lepo sam te zamolio. Kunem ti se u Borica, skloni mi se. Ja sam te lepo za... Molim te mi se skloni. Da nisi neko zlato ti možda, da nisi neka... A što sam ti ja napravio? Da nisi neko ludilo. A što sam ti ja napravio? Što sam te pohvalio malo što si bolja u nekim drugim stvarima. Ne mora da znači da si ti... Sram te bilo, Ološu jedan. Ajde, dobro, izađi. Ološu jedan, sram te bilo. Druže, ti meni nisi djevojka. Ali nisam, pa... Pa nemoj da mi onda ti meni da drobiš mozak, ne neke stvari. Pa ko ti drobi? Šta sam onako, ja znala šta on tebi rekao? Imaš svoje društvo. Mani se mene od danas. Molim te ko Boga. Ma jeste. Jeste. Mani se mene. Ko Boga te molim, mani me se. Prelamam. Šta? Da te literujem. Zašto? Zato. Zašto? Jer to problem neki. Ali zbog čega? Zato što imam pravo. Pa sa mnom si sve bio jučer i danas super i sad me napadaš zbog posteline. To ti je neki izgovor, vjerovatno. Curo si namamio tu jučer da te masira i ona tebi donosi jastuk sada. Ti njoj čuvaš jastuk. Bože, kakva boleština od žene. Ja boleština. Slušaj, majke. Vidjet ćeš za ovo, kunem ti se. Kunem ti se u sve, vidjet ćeš za ovo. Beži metlo. Bježi metlo. Smečar u jedan. Joj, nećeš ga više sa mnom progovarati. To ti se jako ne vidjet ćeš. Eta, ja. Jesi ja zbine? Majke mi jesi počela se baš... Po čemu? Po tome što si postala naporna, ljubomorna, posilna. Šta ti ja radim? Zašto radiš to? Mislim, smaraš mi za... Ali da ne izmišljaš. Smaraš mi gdje idem. Kad te smaram? Svaki dan pitaš me što ne spavam. Što ne legnem da spavam. A to se sve iz aplikacije pita. Ti se za aplikaciju. Da. Ej, gdje idem u sobu, koga gledam, zašto sam išao desno, zašto kada idem levo. Možeš kulturno kod dama da... Pa mogu ako to želim. A želim, ali kulturno, ne ovako neka isplakanja. Brate, molim te da budemo drugi drugarice, molim te, ono, pravi. Pa onda... Ne, mislim, da ne pomisliš nikad ništa. Evo, neću nikad pomisliti ništa. S tobom ući u vezu, je vidio ako je sve da hoće da uđem u vezu s tobom. Jer bi ušao, stvarno si atraktivna. Ali vidi da si atraktivna i sve si, brate, top si mi, nikad nisam... Dobro, nemoj ponavljati jedna ti ste stvari. Pa druže, s tobom u vezi, to ti je bolje, brate, da ideš da se objesiš. Teška si, brate, žena si.
greška, jel? Ajde onda, nećemo se obraći jedno drugom. Evo, nećemo se obraći jedno drugom. Jel ne želiš to? Loše mi je, loše mi je. Ajde, dođi vam, ajde, nemoj da ti ovo. Ajde. Ovo je definitivno